Da, neizvesni nije moglo. Da si režirao, nisi mogao bolje da izrežiraš. Ovo je Hičkukovski, bukvalno. Bukvalno. Poslednji krug, poslednje trke, 22. u sezoni, izjednačeni u poenima Max Verstappen, Lewis Hamilton, ko bude ispred osvaja titulu. Šta misliš, će biti film jednog dana ovom? Već sledeće godine. Pa vidi, Brad Pitt je najavio da snima film sa Lewisom Hamiltonom o Formuli 1. Evo, najbolja moguća sezona za snimanje, mada bi u toj situaciji Hamilton bio onaj poraženi, ali bez obzira na to, dakle, govorimo o tome da su Hamilton, Verstappen prvi i drugi u poslednji krug tako ulaze, dobijaju zelena svetla, iza vozila bezbednosti su bili do tog momenta, novije gume ima Max Verstappen, uspešno napada Lewisa Hamiltona polovinom kruga i to je to. Čovjek koji je vodio od početka trke, jedino u periodu kada su menjali gume, nije bio prvi. Lewis Hamilton uz ogromnu prednost na kraju, u poslednjem trenutku ostaje bez titula, a Max Verstappen obrnuto dobija čudo. I rekao je, da li će se čudo desiti, ne znam, iz njegove perspektive desilo. Imao je dva čuda, imao je prvo čudo, u stvari imao je tri čuda u suštini. Imao je ono čudo Čeko Perez kako je uspeo lepo da blokira Lewisa Hamiltona i da mu omogući da se približi, da uđe u neki, ne znam, sekund za ostatka recimo. Da nije napravio grešku pre toga, možda je bio DRS zoni, učinio u tom momentu u sebi situaciju dobro za eventualni napad na Lewisa Hamiltona. Imao je zatim čudo Kimi Räikkönen kada parkira bolid, kada koristi priliku da prelazi na nove srednje tvrde gume. On može da menja gume zato što je u poziciji koja je iza Lewisa Hamiltona. Lewis Hamilton dok menja pneumatike može da izgubi poziciju. Izvini, pa i samim tim i njegova pozicija je mnogo teža za takvu vrstu reakcije. Zašto je čudo? Zato što baš u tom trenutku kada se aktivira virtualno vozilo bezbednosti i gasi virtualno vozilo bezbednosti su jedini trenuci kada Mercedes i Lewis Hamilton ne mogu da reaguju. Ne mogu, tako je, da. Dakle, Hamilton u tom momentu ako ode na zamenu, on prepušta prvu poziciju, Verstappen ne mora. I kada je mogao, ponovo nije više mogao. Okolnosti su bile takve da su Lewisu Hamiltonu vezali ruke za reakciju. Njemu i Mercedes, s druge strane, Red Bull je dobro reagovao na vreme i koristio moment prvo taj sa Kimijom Räikkönenom, a kasnije incident nesrećnog Nikolas Latifi, koji sada biti velika tema. Verujem da će ga uzeti onako na jedan kroz negativnu konotaciju će ga provlačiti pre svega navijači Lewisa Hamiltona, jer da nije bilo udesa Nikolas Latifija, mi bi imali do kraja jednu izvesnu trku koju bi Lewis lagano došao. To je zapravo četiri čuda. Treće čudo je Latifi, udarac u zid. Inače, pa to je u stvari prvo čudo, to je najvažnije čudo. Pa da, ali ovo su sve situacije koje su pomagale Verstappenu i onda dolazi četvrto, Michael Masi. Zašto? Michael Masi je ono negativno čudo sezone. To je čudo koje ne bi trebalo da nam se dogodi više uopšte ukoliko neko vodi. Pa potezi koje vuče generalno. Pa da proveste, to je prvo ona situacija. Direktor trke u pitanju. Direktor trke, ona situacija u prvoj krivini gde je po logici stvari, po onome što smo gledali tokom sezone, Lewis Hamilton treba da vrati poziciju Maxu Verstappenu. Kakva je trka bila? Ja mislim da Lewis Hamilton ne bi mnogo izgubio. Lewis Hamilton je bio brži u ovoj trci od Maxa Verstappena, da bi on nadoknadio poziciju kroz trku. Jer je jednostavno bio brži i na srednje tvrdim i na tvrdim gumama. On je u momentu rekao, kad ga je ekipa pitala šta da radimo ukoliko izađe safety car, da li idemo na tvrdi ili na srednje tvrdi. On je rekao, meni sve jedno. Dobro se osjećam i na srednje tvrdim i na tvrdim. Ali tada nije regla direkcija trke i meni se čini da onaj finiš koji je bio vrlo konfuzan iz percepcije pogleda Michaela Masija na situaciju na stazi, prvo ne udeš crvene zastave, to si radio tokom prethodnih trka, puštaš da trka ide i onda kažeš da vozači koji zaostaju za ceo krug ne moraju da se vrate u svoju poziciju, nego da ostanu iza. To je prvo skandal. To se nije desilo u prethodnih 10 godina sigurno. Jer ti na taj način ne daješ priliku drugoplasiranom da se bori za titulu. A onda u posljednjem krugu menjaš odluku i dozvoljavaš Maxu da dođe uz rame poznacije navoda sa Lewisom Hamiltonom. Samo vozačima koji su bili između Hamiltona i Verstappena dozvoljavaš da prođu napred, a ostalima ne. Ne, tako je. Dakle, ti organizuješ da Hamilton i Verstappen budu zajedno na startnom ciljnom pravcu. Zatim, brzinom svetlosti povlačiš vozilo bezbednosti sa staze i kažeš poslednji krug se vozi pod zelenim zastavama. Nikad to nismo videli. I potpuno upravo Toto Wolff za reakciju posle toga, Michael, to stvarno ne može tako. Ali koliko stvari nisu mogle ovako, to je... Ali počinje pet krugova ranije, kada Masi ne povlači potez koji je morao. Crvene zastave, kraj, tu se staje, novi start, svi imaju pravo da poprave bolide i promene gume. Crvena zastava je svakako benefit za vozača koji je drugoplasiran, koji ne može da prati tempo, a to je u ovom slučaju Max Verstappen. To je i za njega benefit. Zato što ima priliku na ponovljenom startu da se bori sa čovekom koji se nalazi na prvom mestu. Ovako iz cele priče je profitirao Max Verstappen jer je zamenio pneumatike,
i imao, prosto imao nove gume u finišu. Mislim da, da Lewis Hamilton imao šanse se obrani od Maxa. I Hamilton bi profitirao od crvenih zastava. Međutim, profit i jednog i drugog bi došao iz pravilnika, sportskog pravilnika Formule 1. To je poseban deo priče. I to je najvažnija stvar, zato što je onda to sve urađeno kako smo do sada imali. I još jedna bitna napomena. Mi imamo sprint trku u kojoj su njih dvojica izjednačeni. Gospodo, izvolite. I dalje je dramatično, ali si im dao prema pravilniku situaciju koju si morao, a dobio pravilniku situaciju koja je ravnopravna. Nego u skladu s onim što se dešavalo tokom cele sezone. Pa objašnjamo... Kako mislimo ovo? Pa čovek koji nije kompetentan, nije kompetentan i nema ti kad čuješ njega kako komunicira sa ekipama. On kao da se njima stalno nešto izvinjava. Ti si vrh piramide, ti si taj koji treba da kaže ok, ovo mora bude ovako. I vi ćete se pomiriti sa tim i to je to. A on stalno pravi u svojoj glavi, očigledno pravi neke kompromise, jer želi kao da bude, on je kao neutral. U stvari, ne da nije neutral, nego je direktno uticao na šampionsku borbu još od Silverstona, pa možda ali, i ranije. Pazi sad ovo, u prvom krugu taj incident između Verstappena i Hamiltona. Ok, imamo dve situacije. Verstappen kasno ulazi u krivinu, ostaje na stazi, međutim primorava Hamiltona da se povuče iz duela ili da siđe sa staze. Ako je to problem, onda moraš da istražiš i Maxa Verstappena. Ako je Hamilton nastavio pravo i nije se vratio, pokušao da se vrati što brže na stazu. Ja čak mislim da je položaj balona bio takav da on uopšte nije želeo da se vrati. Da je sam po sebi to problem koji je napravio. I bio je kontakt. Ja mislim da je tu Lewis Hamilton pogrešio, a nema istrage. Nikakve istrage nema. Dakle, i jedan i drugi moraju pod istragu. To je incident u kojem dvojica vozača učestvuju. Po ove godine, to je Jelena rekla u studiju pre trke, ne postoji jedan krivac. Postoje dva krivca, samo se meri čija je krivica veća. Ovde nema nikčije krivice, ni za što je i puj pike ne važi. I odjednom ti postavljaš standard za celu trku. Fernando Alonso u Alpini napada Jukija Cunodu u Alfa Tauriju, prolazi preko staze i uzima poziciju i nema istrage. Nema ničega. Ništa se nije desilo. Neverovatan standard koji su postavili za tako važnu trku. Ajde da se razumemo. Ovo iz našeg ugla i nije za istragu. Ali nije za istragu ni mnogo sličnih situacija iz prethodnih trka koje su istraživane pa i kažnjavane. Znači, mora da imaš nešto što je univerzalno, neki kriterijum koji je univerzalno, da znamo šta se kažnjava, a šta ne. Eto, znači, to je velika razlika i to je nešto što smeta ovoj sezoni. Pa evo i ljudi koji ne sede na našim pozicijama, ali prate formulu, imaju jasne komentare da im smeta što to nije više pravo trkanje, jer ti za neke sitne detalje na stazi, a da ne pričamo o tome kakva razlika postoji, kako učiš mlade vozače njih, učiš da su neke, znaš kakve su kazne bile ove godine u Formuli 2, to je užas, to nije trkanje, to zaista nema veze sa trkanjem. A onda u Formuli 1 praviš kompromise, čas je trkanje, čas nije trkanje i to različito tumačenje pravila, to je nešto što ove godine smetalo i uticalo na borbu između Maxa Verstappena i Lewisa Hamiltona. Njih dvojica, savršeni, ne, ali ostali. Njih dvojica kapa dole. Da. O tome šta se dešavalo, samo da. Za kraj kratko, zasluženo, Verstappen, novi šampion, kako ste vidjeli? Yes. Slušaj, iz mog ugla, ja sam rekao i u studiju, za mene je Max Verstappen šampion ove sezone, po svemu što je prikazao, iz mog ugla pričam, mislim da je bio bolji od Lewisa Hamiltona ove godine, kao što je Mercedes bio bolji od ekipe Red Bulla. I da je osvojio. Ali da je osvojio Lewis Hamilton, pa nema šta se kaže, mislim, nema sada... Ne osvojaš titulu slučajno, on je odvezao savršen kraj sezone. Da. O tome smo pričali, da ti zabeležiš 4 pobjede za redom, pa ko može da ti ospori bilo šta? Jer kao što imamo neke kontroverze, recimo kontroverze iz Silverstone, meni ona bila najdramatičnija u sezoni vezano za nedovoljno adekvatnu kaznu shodno onome što gledamo za Lewisa Hamiltona, imamo veliku kontroverzu u Belgiji, gde je Maxu Verstappenu priznata pobjeda za trku koja se nije uopšte vozila. Trka koja nije ni počela, vozila se iz sigurnosnog vozila. Znači, i onda dobiješ Abu Dhabi. I sada recimo da obojice nisu završili trku, Max bi uzeo titul jer ima pobjedu više. I to je ta pobjeda koja je ostvarena u Belgiji gde nije bilo trke. To je isto jedna ozbiljna kontroverza koju smo prisustvovali ove godine, ali prosto... Ali, kogod je osvojio titulu, bio bi zasluženi šampion. Pa dobro, ja iskreno zaista mislim da je Max bio za nijansu bolje od Lewisa Hamiltona. Jeste bio, ali mislim da bi jedan i drugi zasluženo osvojio titule. Bukvalno mislim da bi zasluženo. To je to. Hvala vam mnogo. Hvala tebi. Hvala tebi.